kolege, dobar dan i dobrodošli na konferenciju fudbalskog kluba Trial, pre nego što najavimo peto kolo u kome Trial gostuje Dinamo iz Vranja. Želim da čestitam Trialu na jučerašnjoj pobedi i na daljem prolasku. Sa nama danas su pomoćni trener Bojan Marjanović i igrač Borislav Terzić. Gospodine Marjanoviću, vidite teškom protivniku, vruć teren, kako su očekivanja? Pa pre svega i ja bih isto čestitao igračima na velikoj jučerašnjoj pobedi, na prolasku dalje, gde smo pre svega i gradu predstavili dva predstavnika u šestini finale kupa, tako da su juče momci pokazali jedan veliki karakter, pokazali čvrstinu, disciplinu, iako smo i malo promenili ekipu, da kažem, svi ti momci koji su igrali veoma su odgovorno odradili svoj posao, tako da imamo veliki roster i možemo uvek računati na sve igrače. To smo videli juče. Što se tiče ekipe Vranja, pa mogu slobodno da kažem i derbi Srpske lige Istok, ekipa sa kojom smo se borili prošle godine, nismo uspeli da ih savladamo prošle godine. Vidim da su dobri domaćini, da su upravo dva domaćinstva kući dobili, da su i sada vezali kup isto prošli juče i odigrali nerešeno sa ekipom Radničkog iz Svilajnca. Dosta se promenila ekipa, znači dosta igrača je novih. U principu mi znamo, što sam i najavio i prošlog puta, naš cilj je to prvo mesto i za to ćemo se boriti. Mislim da možemo sigurno dobro odigrati u Vranju i vratiti se sa tri boda. Što se tiče zdravstvenog biltena? Pa što se tiče zdravstvenog biltena, malo je sada drugačije. Imamo Nikolu Miloševića koji još nije, da kažem, roviti je još uvek. Ostali su tu. Došlo je dosta do potrošnje ovih poslednjih dana, gde smo imali u tom kratkom vremenskom intervalu dve utakmice, ali nadam se da će se i ono poraviti, da ćemo biti kompletni kao što smo i do sada bili u poslednje vreme. Hvala puno i puno sreće u nedelju. Hvala. Borislav, u kakvom raspoloženju putujete u Vranje? Evo, pre svega da vas ja pozdravim. Ja bih da se prvo priključim čestitkama momcima na jučerašnjoj pobedi i prolazu dalje u takmičenje kupa. Što se tiče atmosfere, pa sigurno da je odlična atmosfera čim smo pobedili utakmicu ovo juče i odigrali smo jednu dobru utakmicu protiv Dubočice. Mislim da je ekipa spremna da odgovori na sve izazove što se tiče utakmice u Vranju. Očekuje nas jako teška utakmica, znamo da kako Vranje igra, Dinamo igra u Vranju. Sigurno će biti jako teško, ali mi ćemo, nadam se, odgovoriti na najbolji mogući način i da idemo, naravno, u Vranje da pobedimo. Dakle, vam preti najveća opasnost? Pa dobro, sigurno uvek preti od bokova i od tog špica sad. Sad ja ne znam ko će igrati, nismo još radili analizu, radit ćemo vjerojatno sutra, pa ćemo znati sve sutra. Hvala puno, puno sreće u nedelji, da nam se vratite sa tri boda. Hvala.